Ne mogu ja njoj kada sam drugi put držao mikrofon u rukama kažem kako da se ponaša. U drugom delu sam imala tremu. E to sam ja malo ono slučajno. Ne, ne, ne. Ne. Mi imamo malo puškice. Ali nisam koristio iskreno. Ja sam nasmen 24 časa, jedva čekam da ustanem, da provodimo vreme zajedno, da se grlimo, ljubimo, da letimo. Njen pogled, njen osmeh, kako ona mene gleda, ona meni priča očima, to je meni sasvim dovoljno. Jednostavno, meni taj njen dodir i sve to mi mnogo prija, ali ona mene kad pogleda i jednostavno kad me pogleda, kad tako me tim usnicama, tako kad se obliže, ja govorim, kunem ti se, znači ne znam šta bi. Njegova verenica Aleksandra Subotić nije više u velelepnom imaginarijumu, a David nije dugo čekao pre nego što je pronašao novu ljubav. Rajsko ostrvo, ne da će da potone, ćemo ga razneti. Da. Ne, mnogo smo zaljubljeni, stvarno. Mnogo je dobar dečko, duhovit, zanimljiv, zna da pleše, zna da igra, da džuska, da apsolutno sve, fizički izgled, sve mi se sviđa. Kad zvezde začute znaj, da pretvaranju je kraj, sad smo sami ti i ja. Ja Jana, iskreno, to nije bilo tek tako. Ja i Jana smo se od početka uvek malo gledali i uvek sam ja krao njen pogled i sve to dešavale, sve neke stvari. I kad je ona rekla da je zaljubljena u mene, ja sam gledao to kao neku igricu, ali opet uvek sam krao njen pogled, jer mi se mnogo sviđao. Zato što se naša strast odavno ugasila i sve to, ali Jana je meni činila to nešto kad mi budila. Pa davno, skoro i pre nego što smo ušli, sve to je počelo, onako ide malo ovaj, da se spušta to sve, naša ljubav. Pa čutao sam sve trpe zato što sam zaštitnički nastrojen. Ja uvek, ako uđem sa nekim do kraja, ja ću biti nastrojen zaštitnički prema toj osobi. Ja bi do kraja bio prema njoj zaštitnički da je ostali sve to, ali opet desilo se šta se desilo. Sad sam uradio najbolju stvar. Tu mi je Ana mi je najbolje nešto što se desilo u zadruzi. Pažnju je privukao i Brandon koji je na binu kročio u ženskoj odeći, a zajedno sa njim nastupali su Toma, Rada i Marko koji nisu ostali bez komentara. Prelepo, Brandon.